Evo, danas smo iskoristili ovaj lep dan uoči Svetenja da na ovom mestu, pored spomen ploče koju je podigao kralj Aleksandar Karađorđević 27. godine, na mestu gde su zatočnici slobode u Bukoviku zakleli se na vernost i postavili vožda Crnog Đorđa za vođu prvog srpskog ustanka. Mi potomci, ljudi iz Bukovika smo priuštili jedno malo znak pažnje i položili smo venac na mestu događanja da ne bi zaboravili svoje pretke. Danas ste prvi put položili vence. Danas prvi put. Ja se nadam da ćemo mi u buduće svake godine na ovaj dan napraviti, priuštiti da ovo postane tradicionalno polaganje venca na mesto podizanja prvog srpskog ustanka. Ovo je zapravo idealna prilika da se ukaže na neke istorijske činjenice koje su možda na izgledi zaboravljene. Pa ne, ja ne bih rekao da su zaboravljene. Jednostavno, u nekim dešavanjima kroz koje prolazi ovaj narod, političke situacije su bile takve da se od nekih stvari sklanjalo, bežalo, tako da neke istine su ostale zaboravljene. A mi smo tu da podsjetimo naš narod na neka dešavanja koja su vrlo važna za srpski narod. Znači, prva stvar, to je jedna izvanredna sloga koja je nastala u tom periodu u srpskom narodu i iz koje je iznedreni prvi, posle toga i drugi ustanak, i gde dolazimo do situacije da smo uspeli na neki način da deo srpske teritorije oslobodimo od okupatora i da ponovo postanemo ljudi. Koliko potomaka se priključilo današnjoj manifestaciji? Pa, obzirom da je radan dan i da ljudi nisu stvarno mogli da izađu s posla i tako dalje, ovo za sada je mali broj. Ja se nadam da će u buduće vremenu sve više nas dolaziti da oda počast svojim precima. Šta ste još planirali za današnji dan kako biste obeležili ovaj značajan datum? Pa imat ćemo jedan, sada ćemo u Bukovičkoj crkvi obaviti jedan parastos u stanicima i potom ćemo tu se zadržati na kraćem razgovoru da se mi između sebe setimo svojih predaka.